ja sedim ovdje i slušam njih kako oni za stolom pričaju, aha, ja tu njih ne da priču, njih, on je tero da sedi. To ne znam, ja to je ko njih dovoljno sila, razumiješ da je zik. I to je toliki problem da bi ti meni rekla da sam ja polirant i da sam lažno s tobom u vezi i da ću te ostaviti kad odemo na ramu. To ti baš prestaje problem, tebi baš veli. Ja ti nisam rekla da je polirant, ja sam rekla da je polirant, ja sam rekla da je polirant, ja Šta? Kad sam rekla si polirant jutros? Nisam rekla. Božeš da te trpi, kako ne? Jutros nisam rekla, rekla si da tražiš razlog. Da, rekla sam da tražiš. Znači da sam polirant? Ne, nego više ne može da gledaš oči. Znači da sam polirant, tako se s tobom i dalje ne mogu prila moći. Ne, nego ja neću ne želiš više da budem sam. Ne, ali ako ne želim budem sam, ja ću se ostaviti. Ja nikako ne možeš da znaš. Ne, ne tražim, ostavit ću te ako mi dune da te ostavim, ostavit ću te zbog bilo čega. Što meni dođe, ja ne moram nađem razlog. Onda kada mi se smuči, kad nemam želju da budem s tobom, kad nemam emocije prema tebi, tad ću te ostaviti. Tako, brate, smaraš se svađam, neću se raspredam. Neću ni ja, kako? Pa onda čuti, brate, sedi, jedi, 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 Pa ne možeš da radiš stvari koje mi drugi ljudi ovdje prebacuju za stola. Važi. Šta važi? Dobro, evo neće. Sad neću, sad neću, kad smo sljedeći posvađali. Kao da sam, kao da sam retardirala, tako se ponaš prema meni. Jeste. Ti meni ako sedi, sedi, čuti. Šta ti meni sedi, čuti? Se raspravi, ne, nikad sednemo, možeš da kažeš nemoj da mi skače, sedi sa njima, ne ispred njih. Okej, okay, dobro, neće se ponoviti više. Možemo da završimo sad. Ne, pa ti samo hoćeš da odkačeš. Šta ćeš da čuješ? Da kažem, neće se ponoviti, brate, završili smo raspravu, ti kažeš, šta hoćeš da čuješ? Ne, nego da mi se izviniš, zato što sam rekao da se ja tako ću... Ne, ja nisam rekao, ne, neću se izviniti, zato ja nisam to rekao. Neko si jutro si složio sa Mićom. Ne, nisam. Ajde, točno ponovi sve što je bilo, ajde. Jutro si Mić rekao, aha, vidim ja šta ti radiš, aha, ti se tako ću s njim, ti si potvrdio. Jeste, jeste, to nije prvi put. Vidim šta ti radiš. Mić je rekao da se tako ću s njim, ti si potvrdio. Brate, mi. Sad čuje Boš. Šta čuje Boš? Sad čuje Boš. Dobro, neću da se raspravim, treba hiljadu, milijardu puta da kažem. Ne trebaš milijardu puta da kažeš, nego baš ovaj iskreno mišljenje. Ti misliš, da to su tvoje face. Ko je to? Da to su tvoje face. Dobro. Iz tvoje face. Dobro. Ja ne treba da budeš iskren da kažeš da ja mislim da se, da si ti tako uči sa mnom, da ja mislim da ti misliš da sam ja podrad i tako dalje. To trebaš da uradiš. Ti to sve pričaš. Ja to pričam. To ti misliš o meni. Ne, ti pričaš za mene. Ja to ne pričam. Ti si pričao tamo u krevetu. Ne. Kad smo sad? Kad? Kad smo sad? Gdje u krevetu? Tamo jesam, prije 2 mjeseca, 3 mjeseca jesam. Da jesam tamo. A ovdje sad nisi na to mislim? Ne. Pa kako onda kažeš da ću te ostaviti na rampi? Kako kažeš onda da ja radim neke stvari namjerno? Nisam rekao na rampi. Kako pričaš da radim neke stvari namjerno da bih raskinuo stvar? Ne, nego ti namjerno uzeš raspravu. Koje ti iluzijama živiš? Ti isto živiš u nekim dimenzijama i iluzijama. Šta je bre sa mnom? Ti meni ne puštaš da pričam. Neću te puštati, pričaš gluposti. Ti vidiš da sam ja nervozna. Ti vidiš i onda namjerno pričaš stvari koje meni ne odgovaraju, koje znaš da ću ja da se isprovociram. Ja hoću da čutim. Ti znaš da meni to smeta, kao što ajde, Bože, ajde, Bože. Pa što hoćeš da pričam? Pričaj samo sa sobom, ne razumem, ako ti kažem ajde važi, znači ne želim da pričam.